Edmunda slona. Poštar Zebra je doneo pismo u Pepinu kuću. O, gle, nekome je stigla pozivnica. Sigurno je za mene. Piše, za Đorđa Praseta od Edmunda slona. Zovete na rođendan. Zar ne piše za Đorđa i Pepu? Ne, samo za Đorđa. Nisam ni htela da idem na žurku za male bebe. Halo? O, za tebe, Pepa. Zove te Emily. Halo? Zdravo, Pepa. Hoćeš da dođeš na rođendan mog brata Edmunda? O, vrlo rado. Mojoj mami treba pomoć oko mališana. Pomoć? Da, pomoći ću. I Deni i Suzi su pomagači. O, divno. Svi su došli na rođendan Edmunda slona. O, moji pomagači. Dobar dan, gospođo slon. Hajde da se zabavljamo. Ko hoće da igra muzičke statue? Yeah! Ovako se to igra. Dok muzika svira, vi igrate. Ali kad stane, ukopate se kao statue. 3, 4, sad! Sad neka ruke pipnu pod... Hajde, pa igrajte! Sad neka ruke pipnu pod... O, Zuzu Trepće, ispadaš! Sad neka ruke pipnu pod... Kasno si se setio, Đorđe, ispadaš! Richard i Edmund ispadaju! Dakle, Zaza je pobedila. Ura! Dobijaš medalju od pravog plastičnog zlata. Mama, gotovi smo sa igrom statua. Baš lepo. Sada se igrajte štafete. Dok muzika svira, dodajte paket kao štafetu. A kada muzika stane, odcepite deo papira. 3, 4, sad! Đorđe, dodaj štafetu! Edmund je dobio medalju. Brže, Richarde! Samo odcepi papir. I Richard je dobio medalju. I Đorđe je dobio medalju. Pa dodaj štafetu. Jao, Đorđe neće da pusti paket. Ne, Đorđe, to je zadnja medalja. Edmund je pobednik. Mama, gotovi smo sa igrom štafeta. O, fino. Sad je vreme za jelo. Ura! O, pomagači su prvi seli za sto. Ne zaboravite, ovo je Edmundov rođendan. Prvo jedu mališani, pomagači posle. Jao, da! Mi smo pomagači. Još soka. Još soka. Još soka. Još žele. Žele, žele. Još molim. Srećan rođendan, Edmunde. Srećan rođendan, Edmunde. Rođendan je gotov. Hvala vam, pomagači. Baš ste se naradili. Da, stvarno nije lako brinuti se o maloj deci. Moram da odspavam. Moram na odmor.